Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo pasulj gradištanac ili jednu kalorijsku bombu za ove hlade dane koje su nas zadesili u januar. Za to nam je potreban pasulj, ja sam ga prethodno prokuvao jedno pola sata u vodi, inače ja to nikad ne radim, ali sad sam, vidite, prokuvao sam ga, vidite da je ovaj pasulj strahovito mekan i znači njemu je sat vremena gotovo, znači tako da ide to u lonac, seska se crni luk, dva krompira, slanina, kobasica, ona će ući pred sam kraj, domaći paradajz. I to je bilo to. Uzimamo šerpu, nalijemo vodu i ubacimo jednu po jedno, stavljamo na ringlu da se kuva nekih sat i po vremena i poslije pravimo zapušku, koju inače nikad ne pravimo, uvijek pravim bez brašna, ali ovo, kažem, ovo je kalorijska bomba za hladne dane koje su nas zadesili, to jest iznenadili. Tako da ćemo preći na timelapse, poređujemo unutra pasulj, luk ću riseckam itd. itd. Kobasica, kao što rekoh, iće pred sam kraj, pošto je ovo industrijska kobasica, ako bi se kuvala više od pola sata, od nje ne bi ostalo ništa. Mislim, ukus ne bi ostao nikakav, znači bilo bi kao najlon kes. Dosta priče, pređemo na timelapse. Uzimamo luk i seckamo ga solidno krupno. Znači, nema potrebe za nekim pretjeranim usitnjavanjem. Idemo na timelapse. Luk je isjeckan. Sad ćemo da sečemo krompir na solidno krupne kockice. Jer on će da se krčka i da se skuva i da se raskuva. Naravno, ostaće ovaj neka kocka od njega, neće se raspasti u kašu. Da bi se pretvorio u kašu, trebalo da se kuva mnogo. A pošto ste vidjeli da je naš pasulj gradištanac, da je ovaj baš brzo za kuvanje, ovo je neverovatno da se ovako pasulj brzo kuva. Pazite kad je i mene iznenadio. Obično ovaj pasulj, kod mene se bar pasulj kuva nekih 3 sata, u principu. Možda da se završi i za mnogo kraće vreme, ali ja to ne ljubim. Uzimamo šerpu, sipamo vodu, točnije uzimamo šerpu i naslagat ćemo pa ćemo naliti vodu, potpuno sve jedno. Evo ga naš lončić, idemo pasulj, idemo krompir, sad ćemo slaninu, kao nema tu ređenje nego samo da je pobacamo unutra. I ostanem još, opala, ovdje izađe bre, crni luk, paradajz ćemo ubaciti kad budemo ubacili i kobasice, pošto je to kuvani paradajz, i nema potrebe se od nešto kuva previše, on će ići kad budu išli kobaje pred sam kraj, sipamo vodu. Nećemo soliti za sada. Jer nema potrebe, vidjet ćemo slanina šta će dati od sebe. Tako da je sada ništa solinje. Biber isto ide na kraj, bilo će kada će da hoće da lepi. Dosta je ovo vode. Ajmo na ringlu. Ringla je već uključena. Tako. I to je to. Nema velike filozofije. Rekao sam, kalorijska bomba za hladne dane koji nam dolaze. Za hladne dane koje nam dolaze, to je koji su nam došli, iznenadzili su nas. Tako da ovo puštamo da provri. Kuvat će se jednu sat vremena. Ubacujemo kobasicu, ubacujemo paradajz. Kad to provrije, pravimo zapršku od crnog luka. Imamo nešto malo belog. Pržemo zapršku i ubacujemo nju. I to se posle sa zaprškom kuva još nekih 10 minuta na tihoj vatri. Tako da vidimo se za jedno sat vremena kad budemo ubacivo paradajz i kobasice. Evo ga, pasulj se kuvao. Sad ćemo prvo da ubacimo kobaje. I da vidimo kad budemo dodali paradajz, da nam je potrebna voda. Da probućemo, domaći paradajz je u pitanju.
propio? E sad jeste. Sipat ćemo pola litre paradajza. Pa boga mi, malo sam i više od pola litre, jedno 600 ml, ali ništa mu ne smeta. Ovo sada ostavimo da probri. Mi sickamo malo luka, malo belog luka, mislim malo crnog luka, malo belog luka, malo brašna na ringlu, da se to uprži, alea paprika i švić unutra. Znači, dok ovo bude provjerno, mi ćemo isickamo ovo što im luka i da spravimo zapršku. Naš crni i beli luk su isickani i čekaju da se ulje zagreje, počeo se malo uprža, dodamo 2 do 3 kašike brašna, ubacimo pasulj i da onda ostavimo da se to dobro ukuva nekih 15 minuta i gasimo. Ali, sad čekamo prvo red za brašno. Evo vidite, luk je već počeo da hvata. Sada ćemo da popim pasulj. Imamo vrim. Sada ćemo dodati 3 varijače brašna. Ovo je prvi pasulj na ovom kanalu sa brašnom. Sve sam pravio bez brašna i pravio sam jako klasika sa ne znam, svojim mesom, svojim mesom, rebrance, ne znam šta već sve sam snimio. Uglavnom znam da je ovo prvi pasulj sa zapršak. Uzmemo našu alavu papriku. Stisnut ćemo pauzu dok se ne uprži ovaj brašni luk, da ne trubimo vreme bez veze. Tako. Brašno ne treba nam izgori. Kao luk što nam izgorao. Šalim se. Ovako, pola varijače alave paprike. Gasimo ringlu. I ovo sad prebacujemo u pasulj. Promenili smo kadar. Sastužete ovo sa tiganja, grata da se baci. Vatru obavezno smanjite, jer sad kad je ušlo brašno unutra, krenut će da se zgrušnjava, da se zgusne čorbica i ona može dođe do zagorevanja. Ovog trenutka dodajemo biber. Kao što sam više puta rekao, biber ide uvijek na samom kraju, jer hoće da lepi. I kad bude bilo gotovo i malo se prohladilo, onda ćemo provjeriti da li treba da se dosoli ili ne, ali mislim da ne treba, jer slaninica je dala svoj udeo u tome. Ništa. Javit ćemo se na... Kod se bude skinuo pasulj sa ringla i kad to bude malo odstojalo. I evo ga, naš kalorijski ili kalorijska bomba pasulj je gotov. Kobaje su isplivali na površinu. Neće da idu dole. A dobro, znači prve će da padnu za slobodu. Vidite, to je onako malo ređa kombinacija. Nisam hteo da ga zakrečavim, da bude gusto, nego baš ovako malo čorbasto, to sad dok se prohladi, dok se to će još da se zgusne ta čorbica. I to je bilo to. Ništa, ja vas više ne bi zadržavao. Probajte napraviti ovako ili slično, u svakom slučaju nećete se pokajati za duge zimske dane koji su sad ispred nas. Evo dokaz, napolje je sneg. Pasulj je ovde, tako da to je bilo to. Lajkujte, zapratite, komentarište. Do sledećeg videa. Veliki pozdrav!